Upravo su mi stigla dva najružnija para patika i jedna Nikeova trenerka. Po mom mišljenju najružnija, ali ne mora da znači da će i vama biti. A pre nego što vam pokažem kako izgledaju patike, hajde da vidimo kako izgleda ova Nike Miller trener. Evo kako izgleda, s obzirom da je za trčanje jako je tanka, hajde da vidimo kako mi stoji. Za gornji deo uzeo sam XL i savršeno mi fit. Za donji deo već moram da se izujem. A pre nego što ga obučem da vam pokažem i kako izgleda. Kao što neki znaju, ja sam krenuo u teretanu tako da će ovaj komplet biti savršen, a dole sam uzeo 2XL. Sada na scenu stupaju jedne jako ružne patike, a možda čak i dva para. U pitanju su ove New Balance, apsolutno nemam pojma kako se zovu, izgledaju kao da su izašli iz filma Svemirci su krivi za sve, ali hajde da vidimo kako stoje na ovom tracksuitu. Evo kako izgleda, valjda će editor da sredi ovu tranziciju kako treba. Sve u svemu patike su kritične, apsolutno nemam ideju šta da kažem više za njih. Ali tu nije kraj, imamo još jedan još kritičniji par. Kutija se malo raspala, ali ja vam se kunem da ovo nikada u životu niste vidjeli. Šta je ovo? Kako se ovo nosi? Ovo je neka mutacija kaljači i opanaka zajedno. Ali hajde vidimo kako stoje. What the hell? Zahvalite mi se neka što uzimam neke stvari da vi ne biste morali. Ako i vi hoćete koristite mog agenta, linkovi su vam u opisu profila. I $200 kupona.